Kakva je situacija? Oni su rekli da će se smanjivati broj ljudi i tako dalje i tako dalje. Kakva je kadrovska slika trenutno kod nas? Po zakonu o maksimalnom broju izvršioca mi smo, nama je opredeljeno 658. Trenutno u opštoj bolnici Pirot ima 656 radnika. Jedna doktorka i jedna medicinska sestra su otišli u penziju. U skladu sa uredbom o zapošljavanju mi ćemo podneti zahtev resornom ministarstvu za dobijanje saglasnosti na taj način bi taj fond od dva radnika manje popunili i omogućili dalje funkcionisanje služba gde ljudi nedostaju. Inače, ono što je jako bitno, mi ne znamo dalje kako će biti, svi znate da taj zakon važi do 2018. do 36. tekuće godine mi ćemo dobiti novi maksimalni broj. Da li će ostati isti broj ljudi ili će biti novih dodatnih smanjenja, ne znamo. Realnost je da u ovoj situaciji se jako teško snalazimo i samo jednostavno posebnim angažovanjem ljudi uspevamo da funkcionišemo. Lakše nam je u medicinskom delu, obično svi kažu, mi smo učili to da bismo pružali pomoć, ali ajde ako i nekako ljude u medicinskom delu ubedimo da trebaju da pružaju besplatnu pomoć, teško je ubediti ljudi u nemedicinskom delu, jer oni ne pružaju pomoć pacijentima, oni pružaju svoje obaveze radne koje trebaju da završe. Kako će to biti do kraja stvarno, ne znam, što se tiče tih nekih problema, do 2020. otprilike još jedno desetak lekara odlazi u penziju, vidjet ćemo da li ćemo blagovremeno dobiti saglasnost za zanavljanje kadra ili nećemo, da li će ministarstvo imati razumevanja i promeniti neke stvari, jer najveći problem u zdravstvu je pitanje ugovorenih i neugovorenih radnika. Znači ono što mi kažemo zakon o radu ne prepoznaje ugovorenog i neugovorenog radnika, a direkcija Republičkog fonda i filijale fonda prepoznaje ugovorene radnike. To znači da mi imamo sredstva samo za one radnike koji su ugovoreni, a trebalo bi sve ostalo da platimo iz sobstvenih sredstava. Zakon je sobstvena sredstva još 2013-14. zvanično na papiru ukinuo, još uvijek se to ne primenjuje. Mi svake godine čekamo, bukvalno 1. januar tekuće godine, da znamo da li ćemo imati sobstvena sredstva ili nećemo imati sobstvena sredstva. I ta sobstvena sredstva što mi ostvarimo, u principu to nisu neka sredstva, reč sobstvena zvuči možda lepo, ali to su sve sredstva koja mi moramo da rasporedimo za svakodnevne potrebe opšte bolnice Pirot. Za nabavku lekova, za nabavku potrošnog materijala, za nabavku sanitetskog materijala, za zanavljanje sitnog instrumentarijuma, sitne opreme. Znači, od tih sobstvenih sredstava mi veliki priliv neki nemamo. Ono što bolnica zaradi, to su neke medicinske usluge od osiguranih lica, od ljudi koji prođu koridorom 10, ali sve to nedovoljno i sve bi to zvanično trebalo, ako se ukine sobstveni račun, da ode u republički budžet, a da li će nešto nama od toga posle vratiti ili ne, nećemo znati. Problemi su, znači, trenutno po meni nagomilani, da li će biti razumevanja za rešavanje, ne znamo, to su ipak sistemske stvari. Postoji problemi sa načinom finansiranja koji je evidentan u zdravstvu, gde mi imamo paradoksnu situaciju da onaj ko radi, ko posluje i ko se bori, stvara i pravi rezultate, na neki način bude kažnjen jer sledeće godine dobije ili manje sredstava ili istu količinu sredstava, a da oni koji naprave neki potroše više, dobiju više para. To su neke stvari koje trebaju da reše više instance, naše da se snađemo i da plivamo, kako nam kažu, u ovim teškim i mutnim vremenima i da se trudimo da ljudima omogućimo koliko toliko komfort. Znači, ove godine nama će više prioritet biti nabavke neke opreme, više će biti prioritet, s obzirom da ne možemo svake godine da kupujemo opremu za po 20 miliona dinara, ali ćemo se truditi ove godine da pacijentima poboljšamo uslove. Znate da smo prošle godine skoro sve dušeke zamenili, po spisku trenutno imamo zahtev za samo još 48. Ako ove godine nađemo donatora ili obezbedimo sredstva, znači mi smo kompletno sve dušeke bukvalno za godinu dana promenili. Ostaju nas sitni problemi u smislu posteljina, ćebad i jastuka, ostaju nam još neke sitnice koje možemo mi da rešimo, nadamo se uz pomoć, kažem, i dobrih ljudi, i naše dobre volje, i pomoći ministarstva u smislu investicijnih održavanja, da neke stvari popravimo, i da se trudimo da ono što je naš opis posla je pruženje usluga bolesnim ljudima. Trudit ćemo se, ja uvek ponavljam i stalno kažem, da bolestan čovjek ima 1000 želja, bolestan čovjek ima stvari samo jednu želju, a zdrav čovjek ima 1000, pa bar tu jednu želju da ljudima pomognu. Da što manje budu u bolnici, da što brže, trudit ćemo se da takozvana, kako ja kažem, dostupnost lekara, dijagnostičke procedure, metode, bude pacijentima na dohvat ruke i da naši ljudi ovde dobiju uslugu onda kad im treba.
Zadnja služba koja je rešila pitanje lista čekanja je i služba neurologija. Znači, vi znate od ranije da su određene službe prvi prelet se više u našoj opštoj bolnici, ne samo da se ne čeka, nego se i ne zakazuju. Znači, jedna od služba koja je poslednja taj problem rešila je služba neurologije. Znači, možete i da u razgovoru sa pacijentima i sa ljudima grada i okoline čujete za svaki prvi pregled kod doktora neurologa kod nas se ne čeka istog dana kad dođu. Budu pregledani, ukoliko pozovu telefonom, budu pogledani sutradan. I to je neka naša tendencija i naša želja da jednostavno liste čekanja u bolnici nemamo, želimo da nemamo ni liste zakazivanja, odnosno da budemo dostupni ljudima, da bukvalno budemo javni servis kad čoveku treba pomoć da mu se onda pruži, a ne da mu se pruža pomoć posle 20-30 dana.